Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Utorak kažu da je malo bolje sestra ponedeljka, a ja ću reći da je utorak dan kada ćemo pričati ponovo o onoj temi koja bi trebala da bude najvažnija za sve nas, a to je tema zagađenje vazduha. Mi smo do sada ko zna koliko emisija napravili na tu temu, koje su prošle i kroz promenadu, ali naravno i kroz našu emisiju Kroz Valjevo. I do sada mislim da i ptice na grani znaju ko su aktivisti, ko je to ko se zalaže da se nešto promeni u našem gradu po pitanju aerozagađenja i tako dalje. Međutim, ova priča danas će biti malo drugačija iz prostog razloga zato što su oni rešili da naprave pravi jedan buk, da tako kažem, ili ti sažetak svega onoga što su radili u proteklom periodu i od takve jedne priče nastao je film. Film naziva Ima neko ko ne ćuti. Samo po sebi važno, zvučno i značajno, i to je dokumentarac koji će negde, čini mi se, ja se makar nadam, promeniti sliku makar većeg dela ljudi o značaju zapravo svega ovoga i da uopšte, što bi mladi rekli, nije zezanje. Moja gošća uskoro stiže, tako da ćete na temu filma, projekcije i premijere, naravno, saznati od nje. Evo, dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Mislim da sam napravila prikladnu najavu za današnju temu. Ono što je jako važno i čini mi se da je ovaj metod možda i najbolji da se za ljude koji su zaista angažovani po pitanju svih nas, neko bi rekao društveno korisni, ali zaista tako, neko ko se zalaže za našu sredinu, neko ko se zapravo dugi niz godina i bori sa velikim problemom koji neki ne vide, ali Bože moj, napravljen je film koji se zove Ima neko ko ne ćuti. To sam rekla na samom početku i mislim da imamo divnu gošću danas. U pitanju je Marija Marković, ona je zapravo arhitekta, ali kada je ovaj film u pitanju, ti si i producent, i scenarista, i znaš kako ja to volim da kažem, mali od palube sve. Od prilike da je tako. Mm-hmm. Pa evo, prvo da te pozdravim i da pozdravim sve one koji gledaju ovu emisiju. Moram reći na početku da je ovaj film nastao kao deo projekta koji smo radili u saradnji sa organizacijom CRTA. I što se tiče filma, on je zapravo bio zamišljen da traje zapravo 20 minuta. Kratkometražno u suštini. Kratkometražni film, tako je, koji bi zapravo sadržaj tog filma bi bilo, da kažem, snimanje određenih događaja koje smo... aktivnosti vaše koje snimali. Aktivnosti, tako je. Tako reći, putujuća kamera tako, s vama. Tako nekako, jest. Što se tiče tih aktivnosti, šta je ono što bi izdvojila, što se negde u tom čitavom materijalu našlo kao light motiv da ćete zapravo da napravite nešto zaista veliko? Pa evo, primarno, kao što si rekla, mi se borimo protiv aerozagađenja i nama je cilj i kroz ovaj film zapravo da predstavimo te naše aktivnosti široj publici, jel, onima koji nisu prisustvovali na tim događajima koje smo organizovali. Ti događaji su, prvi događaj koji je bio je kada su došli ekipa Marka Žvake na parking Krušika, gde smo imali jedan deo performansa, to je taj jedan, da kažem, igrani deo filma, iako je film u suštini dokumentarni, to mu je osnovno. I onda smo se tu okupljali, pisali smo razne transparente, razne poruke koje jesmo nosili, sad ne, ajde da ne otkrivam previše. Drugi događaj koji se desio, koji smo organizovali, je isto tako bilo, to jest bilo je nadomak te lokacije u Republici Koloniji, odnosno naselju Milorada Pavlovića. Takozvano slobodno naselje. Jeste, koji ima svog predsjednika i potpredsjednika, tako smo ih i oslovili u filmu. Oni su bili, Teša je bio počasni govornik. To volim da čujem. Ko drugi da otvori osim Teše. Tako, a tu smo organizovali Međunarodni dan čistog vazduha. Doveli smo određene izvođače, samostalni referenti, Daddy and the Wedding Party, Radmila sa ekipom valjevskih drugih muzičara. Čak su nam se pridružili i jedan bend iz Koceljeve.
Tako da, naravno, povod je bio zapravo, obeležavali smo dan čistog vazduha, nažalost mi u Valjevu mnogo više možemo da obeležavamo dan nečistog vazduha. Tako da, eto, to su, ta dva događaja su, da kažem... Kostur, u stvari, filma. Delom, mm-hmm. Znači to su aktivnosti koje smo ubacili u film. E sad, kao što sam rekla, to je možda moglo da stane u 20 minuta, a onda sam ja malo proširila priču, pošto smo radili i druge projekte koji su na istu temu vezano za aerozagađenje, gde smo imali jako dobar materijal. Dobar je zato što se zapravo odazvalo toliko ljudi i građana Valjeva koji su rešili da govore kako se živi zimi, vezano naravno na temu aerozagađenja. Uspeli ste da nađete ljude? Uspeli smo da nađemo ljude. Izgleda da je lakše naći te ljude nego struku koja će o tome da govori. Mm-hmm. Ali smo i to uspeli. Imamo i, ne bih sad da otkrivam najde koga smo našli. Da, to u obe strane, u svakom slučaju. Tako je, to su i osobe koje su, što se struke tiče, osobe koje smo ubacivali u Zeleni podcast koji smo također organizovali van ovog projekta sa Crtom. I onda je nekako samim tim film podeljen u par segmenata. Postoji jedan deo, znači, gde govori struka, gde govore građani Valjeva kako žive ne samo prošle zime, nego prethodnih koliko već godina da tako žive, da ne mogu da izlaze napolje, da i tako dalje. Da svi sad koriste te aplikacije. Mislim, ti sama znaš već kakva je situacija u Valjevu po pitanju toga. Jedna od stvari, kako sam, da kažem, ja negde stvarno želela da produbimo, da kažem, tu priču, a to je gde je fokus ljudi danas, jer nekako smo u izobilju raznih informacija. I onda je pitanje čime se bavimo na listi prioriteta, da li uopšte i kako se, da li se uopšte uviđa, jednostavno, ako nam je egzistencijalni problem prisutan, onda mislim da je to stvar koja mora da bude broj jedan ako mislimo bilo kojim drugim stvarima dalje da se bavimo. Mnogi od tih stvari sam ja govorila i u filmu, pa sad ne bih da spojujemo. Da. Marija, ti si arhitekta i sad ti si negde neko ko je u totalno drugoj struci. Sad, kako ti je bilo, koliko ti je bilo teško da napraviš uopšte film, da se to organizuje? Mislim, teško je organizovati jednog sagovornika, to ti kažem iz ličnog iskustva, da. A kamoli da ti sad to središ, da postaviš, da poentiraš, da pošalješ poruku, da to opet negde vizuelno izgleda kako treba. Pa, moram sad ti kažem jednu stvar. Kada sam završavala arhitektonski fakultet, pred kraj mog studiranja, mi je palo na pamet, odnosno osjetila sam, javilo se kao želja, zašto ja ne bi studirala režiju. Tako da... Ništa nije slučajno. Ništa nije slučajno. Nekako sam, što je, ajde, da ne idem u detalje, i kroz arhitektonski fakultet imala, da kažem, dodirnih tačaka sa nekim delom kinematografije, odnosno pravljanja određenih video sadržaja, i otprilike da mi je to sada onako baš dobro došlo da se iskažemo u tom smislu. Samo sam ja tu kao aktivista, pre svega u okviru organizacije Revolucija, jel? I već dugo vremena radimo i bavimo se ovim problemom. Mm-hmm. E sad, to je taj moment gde sve što radimo, mi to javno ili govorimo o tome ili ga izbacujemo na društvene mreže, i onda analiziram i onaj feedback, odnosno kako ljudi komentarišu na to. Što može znanje kada bude jako stresno. Da. I sama znaš kako je kada ljudi komentarišu sa sasvim nekim drugim, imaju uvredljivih komentara, ima i ono kao... Ponekad mi se čini kao da obesmišljavaju to što se radi, a u suštini mi to što radimo, radimo, jel, za sve nas. Dobro, možda imaju para da kupe škrge, otkud ti znaš. Pa da, ko će ga znati? Na kraju ko će ga znati, možda... Bože moj.
Da li je bilo onih ljudi koji ste željeli da vam budu sagovornici da su odbili? Naravno, ne moraš imenovati, da li je bilo toga? Da. Da li je bilo ono spuštanje slušalice i tako dalje? Šta me zovete i tako to? Nije bilo spuštanje slušalice, ali je bilo, i to se odnosi na jedan deo struke. Mm-hmm. Ne bih sad da kažem. Nije to moj posao, ne mogu ja zbog toga i toga. Pa, to su upravo te stvari, o tome sam čak i pričala, negde u filmu, jer nekako i dok sam pisala taj sinopsis koji se na kraju pretvorio u scenariju, onda kako paralelno ti se sada čuješ i sa tim ljudima ko će biti sagovornici vezano i za zeleni podcast, što opet kažem je bilo u drugom projektu, i mislila sam da će tako lako da se ti ljudi odazovu, mislim, kako kažem, međutim onda naiđeš na zid i onda prosto, ono, kako je moguće da vi nećete o tome, ne želite o tome da pričate sad. Mm-hmm. To je, da li oni žive u strahu, racionalan, iracionalan, kakav je, ili je to negde već nama onako usađeno, što bi se reklo godinama unazad, da se nemoj o tome pričati, o tome će neko drugi da priča, ili ovi koji su, da kažem, stariji i penzionisani, ipak vi mladi rešavajte taj problem, mm-hmm, i nećemo ništa da kažemo. To je varijanta iza. Yes. Pa da, otprilike to je otprilike tako. Ali moram da kažem jednu stvar, i to je možda nešto što mi je ostavilo najjači utisak tokom pravljenja ovog filma, a to su svi ti ljudi koje sam uspela da okupim da bi uopšte to napravili. Čak smo i ovde sedeli i snimali, to je jedan deo Marka Tomića, pozdravljam Jovanu i devojku, oprostit će mi, zaboravila sam joj ime, ko će pomenuti sva ta imena koja je svirala gitaru, za jedan uvodni deo, to će već ljudi, ajde da ne kažem šta su izvodili, koju numeru, to će se videti gledalci u filmu. Koliko traje film? Film traje 50 minuta. Mm-hmm. Taman da drži pažnju. I mislim da, opet se ajde vraćam na to, znači, uopšte okupiti te ljude, kada ljudi vide šta je srž svega, to je borba za čist vazduh, i onda sad ta borba da želimo da napravimo film, želimo nešto što će da drži pažnju ljudima, da to ne bude sad samo kao neko govori, da to ne budu samo, na primjer, recimo, jedna osoba koja govori da li on bio aktivista ili on bio, na primjer, jedan stručnjak, nego da se bukvalno sve to što je rađeno stavi u tih 50 minuta, naravno, kroz određeni, da kažem, vizualni deo, kroz smjenu muzike. Evo, sad nam ide upravo video materijal. Tako je. Ovo je u Beogradu. Ovo je, da, to je isto deo koji smo naknadno ubacili, moram priznati, ovaj deo u filmu nije bio kada je bila premijera u bioskopu 85, zato što se ovo i desilo nakon toga, to vidimo ni manje ni više nego koga drugog, nego Vladimira Radosavljevića. Da, imao je fenomenalan govor. Jest. Mm-hmm. Jest. I on je baš tu upotrebio reči koje su naslov filma, ima neko ko ne ćuti. Ali moram da kažem, on je čak i tu rekao, trebalo mi je, mogu ti reći, dosta vremena da uopšte smislim naziv filma. Mislim, da, nekako... a je bio ti ispred nosa, praktično. Pa na kraju, šta je fora, te reči izgovara Ivan Teofilović, valjacima poznatiji kao Čivers, koji je nastupao i tada na Međunarodnom danu čistog vazduha, i kao muzičar i kao govornik, i u tom jednom delu govora on zapravo kreće da svira stvar Hurricane, pre toga izgovara ima neko ko ne ćuti, i ja onako preslušavam taj klip i kao, to je pa to. Tako će da se zove film. da ne idemo dalje u bilo kakve. A mislim da je baš zvučno. Znaš, a ljude će zainteresovati. Pa znaš, ja, ne moram ja da kažem, ali ću da vidim ko je to došao da kaže nešto što ja mislim. Tako, makar nešto. Tako je. U stvari, vi ste glasne misli većine ljudi. Pa reći. Ima dosta stvari koje, ja na primjer, i dok sam pisala to, ajde, često slušam Rambo Amadeusa, i on u principu nekad napravi neku stvar gde onda ja kažem, pa to sam htjela da stavim u film, ali je dobro da opet nekim našim jezikom smo uspjeli to da spakujemo u ni manje ni više nego tih 50 minuta. Jeste li nekog uvredili? Mislite li da će neko biti uvređen? Ne. Mm-hmm. Ne. Koliko, recimo, verovatno si se i raspitivala šta sme, šta ne sme, šta treba bude u, znaš, danas je povreda kojekakvih prava ovih i onih toliko zastupljena da na kraju
Znaš, ne moram tebi da objašnjam što mislim. Jeste, to je, ja sam išla do te mere da upravo kada sam rekla da smo ovdje snimali određenu numeru, ajde sad ću reći, sad oni će svakako čuti tu drugu izvedbu, razmišljala sam oko autorskih prava, naprimjer mm-hmm. Valjevo Voljeni grade, numera koju izvodi Miki Jevremović i jednostavno nisam želela da tek tako sad ja skinem tu mm-hmm. pesmu, da ja sada tražim i ne znam nikome da se obratim, nekako u jako kratkom vremenskom intervalu smo mi napravili ceo taj film i onda je bilo ok, naći ću muzičare i stvarno je, još jednom im se svima zahvaljujem mm-hmm. Što su izdvojili vreme, što su stvarno pokidali u tom stvaralačkom delu i nekako tu smo barem sigurni, nemamo problem, oni su mm-hmm. otpjeli tu pesmu, bio je problem naći snimke grada Valjeva, neke smo našli na YouTube-u, pa je onda bilo čiji su oni zaista u čijem su vlasništvu, to je bilo jako komplikovano. To je vjerojatno ste onog našeg Valjevca, Voju, ste dvoje uzimali snimke? Jesmo, mm-hmm. ali ne, jesam ja našla snimke od njega, ali nije bio raspoložen da nam ustupite. Vojo, zašto to? Ali smo se snašli. Našli smo zapravo arhiv nam je izašao u susret. Mm-hmm. Znači tu smo tu nismo imali snimke, ali smo mi uspjeli da pokrenemo slike i mm-hmm. da se onda nekako u saglasnosti sa pričom koja ide u tom delu da se nekako napravi ta vizualizacija starog Valjeva, odnosno da, mm-hmm. da se vidi o čemu uopšte pričamo, odnosno kako već priča počinje. Tako da i jedna žena je bila jako ljubazna, ona je administrator grupe, Facebook grupe Valjevski Korzo. Tu sam mm-hmm. sasvim slučajno, član sam te grupe i onda sam se setila, tu ima baš dosta dobrih starih slika Valjeva. I onda nam je ona stvarno izašla u susret i ustupila nam je te fotografije. Tako da smo se i tu na taj način mm-hmm. snašli. Mi ćemo sutra premijerno prikazati film kod nas, a kada će moći šira publika da ga vidi? Šira publika će moći da ga vidi, mi ćemo okačiti film na kanalu, na YouTube kanalu i Revolucije. Uh-huh. A bioskop ne? Pa u bioskopu još ne znam, više nam je plan da se to emituje na kanalima, uh-huh. kao na primjer ovdje na televiziji V5 da ide film. On će svakako biti okačen na YouTube kanalu i Revolucije i to je mm-hmm. to. U suštini on je bio premijerno prikazan u bioskopu 85 kada se i dešavao Klimaton, što isto mm-hmm. i Revolucija organizovala, tako da to je to što se bioskopa tiče. Dobro. A u stvari jednim klikom mogu svi na kraju šira publika, svi smo na mrežama, tako pa da... Pa tako, to je na kraju ispadne kao svakako opcija gdje svak može da pogleda, pošalje mu link i mislim u krajnjem slučaju to je opet varijanta da se pogleda. I ostalo mi još jedno pitanje da ti postavim. Kakvu reakciju očekuješ? Onako, ti ne možeš da budeš objektivna, ti moraš da, znaš, ono, radila si, jer imaš tremu. Tremu misliš... Od prikazivanja filma, šta ćeš, kakvi ćeš komentare dobiti? Pa pazi, ja sam na primjer već imala taj moment kritike koja je stvarno bila pozitivna kada je premijerno prikazan u bioskopu mm-hmm. 85 i on je stvarno dobio aplauz i nakon toga sam pričala sa ljudima, pa i sa ljudima iz Crte koji su bili između ostalog bili na toj projekciji, bilo je čak i on, naravno i oni ljudi koji su govornici prije toga snimani, pa su i oni došli da gledaju taj film, oni su film, jel? I stvarno sam dobila pozitivne kritike, naravno sa onoliko znanja koliko imam i naravno tu je ajde i u postprodukciji Videocraft Media mm-hmm. Odradila svoj deo posla, ali koliko ljudi je radilo na tom filmu i u vremenskom intervalu od otprilike dva i po mjeseca mm-hmm. smo uspjeli, ja sam zadovoljna time što smo uradili, tako da, kako da kažem, kogoda ima neku kritiku, sugestiju, naravno da može da i da bude kaže, dobronamerna, ali, ako je moguće. Pa dobro, mislim, kako da kažem, u današnje vrijeme spremni smo na sve, tako da. To je tačno. Marija, hvala ti puno na izdvojenom vremenu. I unaprijed se zahvaljujem za film i volim što će to biti kod nas. Tako da, dragi moji, čuli ste,
Ja ću već kada budem odjavljivala emisiju reći još nekoliko reći. Mislim da je ovo jako važna tema i kao što sam rekla, a to sam i obećala, sa tom temom ćemo nastaviti. Evo, dragi moji, čuli ste, mislim da ste jednako uživali kao i ja. Jako je važno kakvog sagovornika imate preko puta i da je to neko ko će na pravi način da vam objasni o čemu se radi bez zavlačenja, bez filenih belih rukavica, kako god hoćete. Film, ono što je najbolje od svega, jeste da će premijerno biti prikazan kod nas na televiziji. Dakle, u terminu kada je naša emisija Promenada, ići će film Ima neko ko ne ćuti, gde će Valjevci, ja ću reći, imati široku sliku svega onoga što nam se svakodnevno dešava, čemu prisustvujemo i da će se situacija makar na jedan način uozbiljiti. Jer, kako bismo rekli, nemamo nova pluća, nemamo dupli život, na kraju krajeva ko ima, kao što sam negdje u emisiji rekla, ko ima para za škrge, blago njemu, ali dok se to ne dogodi, dok većina to ne bude imala, onda je vreme da se angažujemo i da malo se zapitamo kakav vazduh dišemo.